Kada kažemo kimono, sigurno prvo pomislite na daleki Japan. Dame sa velikim šarenim kišobranima i neobičnim frizurama. Ipak, ako biste i same volele da ponesete ovakav komad garderobe, ne morate u zemlju izlazećeg sunca. Marina Dabić stoji iza modne linije Zinija koja je postala prepoznatljiva jer proizvodi i promoviše baš kimona, i to u Srbiji. Zanimalo nas je kako je došla na ideju da počne sa izradom ovog odevnog predmeta kod nas. Prvo, dugogodišnje iskustvo rada sa Japancima, koji su mi stalno pokazivali ona njihova kimona, odela za svadbe, to jest odela za svadbe su zapravo njihova kimona i te njihove haljine. I poželjela sam da dobijem i ja jedan takav kimono, međutim ovde kod nas nisam našla, naravno nisam tražila tradicionalni japanski kimono, već neki onako modern, sada je to baš u trendu. I onda, s obzirom da je moja majka šnajderka, došla sam na ideju da sašijem par tih kimona za sebe. I kada sam to uradila, reakcije okoline su bile jako pozitivne, svi su me pitali gde sam kupila, kako sam našla taj materijal i tako to, i onda sam došla na ideju što ja to ne bih radila i za svoje drugarice, onda se to proširilo za drugarica, gde dolazim na ideju da ja osmislim neki brend. Ja sam profesor engleskog, predajem engleski, trenutno radim sa nekom drugom nacijom, ali počela sam kao predavač engleskog Japancima. To je u suštini bila škola konverzacije gde sam ja imala priliku da pričam sa njima, ne samo da ja njih podučavam, i onda u toj priči sam ja puno naučila o Japanu, između ostalog puno naučila o njihovim tradicionalnim modelima, o njihovoj kulturi i tako dalje. Marina u ovome nije sama, Zinija je porodični posao. Njena mama je glavna za proizvodnju, a ona je zadužena za prodaju i promociju, ali pomaže i kada je šivenje u pitanju. Mama šije, ja pomažem, evo, ako sve devojke koje naruče naš kimono mogu da, to se šije po njihovim merama, međutim možda nekad neka ne izmeri lepo ili nešto i uvek može da dođe do nekih prepravki. Zato sam tu ja, ako treba nešto da se to prepravi, ali glavni majstor je moja mama. Da, to je da. Zinija kimona se prave od prirodnih materijala, najviše od viskoze, ali ima i satena i svile. Iako relativno mlad brend, Zinija ima i zaista lepo, elegantno i otmeno pakovanje. Za ovu ideju mogu da pohvalim svog muža, Predraga, koji je insistirao na tome da Zinija dobije svoje pakovanje, svoju etiketu, da to bude jedan potpuni brend. Tako da smo zajedno odradili logo, zajedno smo odradili kutije, tako da sada Zinija ima jedno onako unikatno pakovanje koje može da bude odličan poklon. Svoj kimono možete poručiti online i tako odabrati model, materijal i dizajn. Svako može da zaprati naš Instagram profil Zinija Kimono ili Facebook stranicu Zinija sa 2N i preko stranice u direktnoj poruci možete naručiti ovaj kimono. Možete takođe i na broj telefona koji imate na Instagram profilu. U inboxu se sve dogovaramo oko detalja, mera, džepova, ne džepova, dakle svaka devojka može da izabere kimono baš kakav ona hoće, da li hoće šire rukave, uže rukave i tako dalje, zato je i custom made kimono. Zinija je ime cveta pa su i sami materijali veseli, vedri i cvetni, te ne čudi što se njihova kimona već nose i preko okeana. Drugarice za koje sam radila neka kimona su sticajem okolnosti se odselile u Ameriku, gde su njihove drugarice opet videle i dopalo im se i tražile su da i one naruče da za njih sašijemo ta kimona. Tako da je došlo do nekog fotografisanja i dobili smo slike iz Njujorka. Iako su praktični za nošenje, ipak zanimalo nas je koliko je teško održavati kimono. Opet sve zavisi od materijala, ali u suštini održavanje ovih kimona nije teško. Nije strašno, ne gužvaju se previše, naravno morate ih peglati, ali ne gužvaju se previše. To je ono što brine sve devojke koje pitaju, koje hoće da naruče. Iako je poreklom iz Japana, kimono je sve više izbor mnogih pripadnica lepšeg pola kod nas, koje svoje odevne kombinacije žele da učine neobičnim i autentičnim. Ako ste i vi jedna od njih, onda je pravi izbor za vas upravo Zinija, kimona koja nastaje u Srbiji.